Sigurno, bre! Jeste, Mihajlo! Rekao sam jeste, zato što kao
Juro. Ti si ofanzivom koju nemaš trenutno 10 minuta. I bez defanzive totalno.
A mi ga dajmo primimo za 3 sekunde gol. Ajmo Ege, ja vejdemo. Ima se jebavaš, djeto. Eko, izmio, bre, djeto, ko ne zna šta ću. Izmio, svaki kuk gori zdravo. I mi se naviknemo. Idi kod njega. Ej, bliže. Nemoj da ti uče, slučaj.
žao mi. Mihajlo, jače, sine, neki ne možeš... Ajmo, Bosa! E, evo, Mihajlo! Slušaj, nemoj da se desi da učiš u gole više tako kako ulaziš. Pa i ti i Stefan isto radite. Jače. Uđe, žao. Kuma, radite! Idi, bre, čovek. Lako je, majstor. Bravo! Dođi, Mihajlo! Ima vremena, nekako se... Dobro, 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 dobro. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, dobro.